Najprije daš malo kruznog brašna. Vidiš od oka da trebaš, koliko trebaš kruha zamesiti, toliko trebaš i malo soli dati i malo šećera, prah šećera. I to v germ, kad se bolje dignu. Da se popari. Da se pa da ide pokle drugo brašno se doda. Češ samo kruzno ili češ integralno ili raženo i polubelo. Te pa napraviš na srednji rupicu. Unutra pa zmuciš germ, a da ideš čistu rupicu germ. Poklepa kaže ne mogla već mesiti, te smo mi mesili. I djeca smo mesili. To nam je bilo užitak mesiti. Da se speku kruh, to je bilo najfiniji kruh. Te smo pojeli jednego, po 3 kruhe je pekla mama. I te smo pojeli jednego, tek smo samo rešipali. To isto bilo najbolje fino. Da smo še bili mali, je mama uvek spekla tak male kruščiće, isto nam je bilo. To je uvek mama tak delala i da je obesila kruh je isto tak napravilo, da je bilo obešen tak. Bog se prekriži. Jo, kak je mama spekla neki kruh. Je bio fin. No, da pa skipjeno, te pa trebaš omesiti. Te pa trebaš pokre nazaj kruh, da se omesi, treba nazaj kipjeti do pečenja. Te se pa peče da je kurilo, te se pa pokre pomilo, speče van, te se šlo s ruku i unutra zajedno se toplo. Pokre se pa ukretalo unutra kak je trebalo. Subotu, a nekad i sredu. Pa kak je trebalo. Sve stare ženske su pekle doma. Svaka kuća je imala krušnu peč. Pa bilo je veliko djece, pa se moglo se pečiti kruh. Nisu bili tak ogromni kruhi. I bila takva malo za kuriti unutra v peču, veš ti da to kretak. Oča moj, ne? Nije dao stepsti kruh, pa te pa bili da dao pa stepu tam da smo bili preklejiti. Tak si Milke mi ostane v fyrtu, pa je dao tak dao tak mrvice, pa je od naj so ven, pa predi zemljata dala, zemljata nek in. Prije da su prišli djeca, na primjer, tak, susjedstvo, uvijek su podedili te skruh. Dajmo malo kruheka, dajmo malo kruheka. Kruheka, je oče govori, dajmo reći tam malo kruheka. I svaki ga raz dao, nije niše, sve je bilo gladno, sve nije tako danas, kad možne smeći već koga pojeju ljudi. I ono me veseli, ja sam to strašno zadovoljna da me dobro reče peče kruh.
De az egy csomó televízió, de najveći, Mišel nebej Peći, kruh Peći. Ti nije Peći.